Hello, danas se zajedno pakujemo. Kao što znate, sutra ujutru putujem. Neću još uvijek da kažem gde, tako da pogađajte. Ujutru mi poleće avion u 8, tako da ja već u 4 ujutru moram da budem budna. Inače, nikada manje stvari nisam nosila i idem toliko rasterećeno da nisam čak ni smišljala bilo kakve odevne kombinacije u kojima ću se slikati tamo. A evo ovde je Koku kapirala da se pakujem i zna kada vidi kofer da me neće videti sigurno jedno 5 dana. Inače, imala sam tu sreću da u adventu dobijem sve proizvode koji su do 50 ml, tako da sam sve ovo mogla da spakujem i sve ovo može zajedno da ide sa mnom u ručni prtljag, što je super. Iskreno nemam pojma kako ću se snaći sa ovim nemačkim nazivima, ali ovde evo, na primjer, znam da je gel za čišćenje lica, ovo mi je sam uzela nešto za skidanje šminke, naravno faktor 50, pošto tamo gde idem je jako hladno, tako da moram da zaštitim svoju kožu. A danas u adventu sam dobila kao neku prskalicu za kosu, neki cvetni miris, uglavnom cvetni miris za kosu. I pošto nisam mogla da se odlučim koju ću pastu, ja sam panala sve ove. Okej, ja nisam normalna. I eto, ostalo je šminka, tako da, eto, to je to.